u oktobru ove godine otvorena poslastičarnica. Ta ideja se jedno već 5 godina razrađuje, međutim, mislim da je sad došlo pravo vreme i ljubav prema kolačima je presudila. Bih rekla da to zato što se svaki kolač pravi pojedinačno, kuvaju se pojedinačno, filovi kore se peku, znači nije industrija, mi smo mala poslastičarnica, zanatska koja voli, eto, tako da pravi svoje kolače. Većina kolača je smišljeno, ja sam ih smislila lično, tako da, eto, to nas malo izdvaja. Uglavnom su proizvod moje mašte i ljubavi prema kolačima. Moja karijera je krenula kao karijera kuvara, međutim, neki ljudi u karijeri su prepoznali moj talenat za kolače i usmerili su me na dobar put. Rodila se jedna jako velika ljubav između mene i kolača, tako bih rekla, tako da svakako nije dugo, ali imala sam priliku da sarađujem s mnogo kvalitetnim kolektivima i da mogu svašta naučim i mislim da je to bilo presudno u tome da se osnažim i krenem svoje. Jako, jako je važna. Godinama pre toga nisam imala toliku podršku, dok se sam plan razradio kako će da se funkcioniš i šta će da se radi, jer ti kad kreneš, ti zapravo ne znaš ništa o poslu. Ti si dobar radnik, ali ne znaš koliko odgovornost nosi to da si preduzetnik i da si ti sad za sve odgovoran, tako da je presudna podrška svakako i porodice i muž, supruga ili partnera i mislim da to ženama mnogo znači. Veoma je važno za ženu da bude samostalna zbog svoje satisfakcije, da ona se osjeća lepše, da ima više samopouzdanja, da bude produktivna, prosto, ne znam, veliko je zadovoljstvo ulagati u nešto svoje i brati plodove tog rada. Ja mogu iskreno kažem da sam imala jako lepe iskustva u poslu i svaki posao koji sam radila, svakom restoranu da sam bila, imam jako lepe iskustva, ali mnogo je lakše raditi za drugoga, ali mnogo lepše biti svoj gazda i biti preduzetnik. Velika odgovornost, ali lepota je ovog posla. Neverovatan je osjećaj kad ti nešto samo ostvariš. Kad dođeš da radiš kod nekoga, neko je sve to pre tebe pripremio, mada to je veoma i teško. Kad sam počinjala, jako mi je bilo teško da sad ja sve moram sama da organizujem i stvarno je onako težak jedan put, ali neverovatno lep. Ja smatram da su žene baš sposobne. Generalno, sad ne volim da delim polove na muški i ženski, ali neverovatne se žene sad rađaju u ovom vremenu, ono, funkcionišu. Ja gledam u mom okruženju, to su sve mlade, uspešne žene koje sve postižu. Jako je teško. Prepostavljam da im je jako teško, ali opet kad imaju podršku i pomoć, kao ja, na primer, ne mogu da spadam u tu grupu baš žena koje su potpuno samostalne. Imam veliku pomoć sa svih strana i meni nije teško, ali ženama oko mene, da, složila bi se da je jako teško danas biti žensko. Nisam, na početku nisam, jednostavno zato što je ova ideja se rodila u otvaranju preko noći. Ja sam negde 1. avgusta imala ideju da želim da otvorim i u oktobru sam otvorila, tako da ne, ali svakako zahvalna sam na tome i svakako ću koristiti u poslovanju ako mi bude potrebno. Svaka čast za to treba podržati mlade preduzetnice. Meni je omiljeni čoko užitak, to mi je omiljeni kolač i pravljanje iz moje ljubavi prema čokoladi, pravljanje lično meni. Ja sam ga sebi sama napravila, pa onda su svi mušterije složile isto tako i klijenti da je odličan. I to nam je i najprodavaniji kolač. I baš sam ponosna na njega. Ne treba toliko vremena koliko treba truda. Ceo proces od pravljanja kolača je sve osmisliti, sve napraviti, kako ugoditi svakom kupcu, što nam je negde i najbitnije, da ljudi koji dođu ovde izađu zadovoljni i da nam se vrate. I to je stvarno jedan onako dug proces. Tako da samo pravljanje kolača, to je već ljubav. A sve ono iza toga je stvarno jedan proces.
mušterije su onako dosta, dosta prihvatljive što se tiče cene, ako je kvalitet. Nisam još do sada u poslu susrela da imam problem zbog neke cene. Jeste, sve je poskupelo i prosto je neizdrživo. I stalno se radi neka ekonomija, to je neverovatno, ali mušterije žele kvalitet. I imam sreću, imam predivne klijente i uopšte i mušterije koje dolaze ovde i stvarno nikad nije bilo sporno cena i kvalitet. Teško jeste i verovatno će biti još teže, ali gledamo negde da održimo i cenu i kvalitet da bude dobro i potrošačima, a i nama. Jako puno prepreka smo imali u otvaranju lokala. Prva stvar koja je veliki problem je to da ti nigde ne dobiješ jedan papir na kom ti imaš sve šta moraš da uradiš. Svi mi želimo negde da uradimo sve kako treba i svi mi želimo da radimo po propisima sve što treba, ali ja nigde nisam dobila konačno šta treba. To je sve ono što ti dolazi u nastavcima. Tako da, faktički jedna žena koja nema podršku okoline ne može da uspe to sama, jer to su neverovatne stvari. Tamo da ješ jedno, dobiješ drugo. Znači, ja nisam dobila taj dan kad sam otišla i rekla želim da imam firmu, nešto, sve ti ovo treba. Nego je sve išlo jedan dan jedno, drugi dan drugo i mnogo je onako zahtevno i teško. Samo otvaranje firme i ljudi koji otvaraju firmu, to nije problem. Ali ti neki propisi koje su uveli, prosto ne možeš da ispratiš. Konstantno moraš biti u poslu i moraš stalno pratiti šta se dešava, jako je teško. Zato što ja sama ovde pravim kolače i sama prodajem, što znači da ja radim po ceo dan ovde i nemam baš vremena da provodim na sajtovima i ostalim stvarima. Mislim da bi trebali da naprave da bude mnogo pristupačnije i da mi imamo jedan pasus nečega gde piše šta sve treba da odradi jedan preduzetnik. I to je jedino što zameram. Što se tiče brzine institucija, njihove odgovornosti, sve, nemam nikakvu primedbu. Stvarno je sve išlo jako dobro. Samo eto to, šta treba jedan preduzetnik da uradi, šta je sve ono što država zahteva od njega, kad bi se negde suzbilo u jedan papir, neki pasus, nešto da jednostavno mi možemo da znamo u startu šta nam sve treba. Za početak želim da napravim ovde jako dobru priču i jedan onako prepoznatljiv brend u Novom Sadu. Ništa veliko, ništa neostvarivo, ali neke... Želim da napravim kvalitet i da to ljudi prepoznaju. To mi je sad jedini cilj. Da se izdvajamo po nekom kvalitetu. Naravno, ima još puno kvalitetnih poslastičarnica u ovom gradu, što i bolje. Imamo dobru konkurenciju i više motiva za rad. Ja mislim da je presudan kvalitet, pogotovo zato što sam ja stari kov, nisam nešto obožavalac Instagrama i tih stvari koje su u današnje vreme presudne. Naravno, podlegla sam i ja trendu, ali je teško, ali evo, iz mog primjera kvalitet se uvek pročuje. Probaju ljudi na slavama, na rođendanima i stvarno dođe do ljudi. Malo više vremena treba, ali nemam tu zamerku. Dosta ljudi baš cijene kvalitet, ne samo kod mene, nego evo i kod mojih drugih kolega. Volim ja da odem negdje na kolač, nije da samo jedan kod sebe. Tako da svi delimo negdje isto mišljenje, ti ljudi koji poznam, kvalitet je presudan. Vredno je svakog truda i vredno je muke, da je stvarno jedna prelepa stvar. Eto, to bi im i podršku jednu, onako da se ohrabre i drugima da ih podrže, jer ženama to puno znači.